Što se tiče škola, one su u relativno dobrom stanju, znate da smo skoro sredili ovu školu. Posle toga smo sredili školu u selu Izvor. U toku su radovi, bit će završeni do početka školske godine u našoj školi u Krupcu. Imamo problema sa prozorima, dotrajali su, tako da ćemo na spratu gde su stariji razredi zameniti stolariju do početka nove školske godine. Dobro, je li se radilo nešto u matičnoj školi u toku leta? U matičnoj školi ništa ozbiljnije se nije radilo, redovno održavanje, samo i to je to, popravljamo neke sitne stvari, ono što su deca uništila, ali sve je to redovno održavanje.